Dragan Bjelica, dobar dan. Dobar dan, Čikanišo, kako ste? Pa dobro, kad vas gledam uvek sam dobro, ali teško. Borim se. Da. Ovako, ja hoću vas da uporedim sa ova dva poslednja meča Novaka Đokovića. Imaju sličnosti. Gledao sam na vašim licima tu borbu, gledao sam kod njega i ja bih rekao da je u osnovi sporta to odnos prema protivniku, prema igri, ogromna želja da se pobedi, spremnost. Ajde sad ono tajna, odaj mi tajnu. Pa to je, baš što ste pomenuli, pogotovo u sportu, se stalno igraš suočava sa velikim naporom, sa raznoraznim izazovima i mora da počne da voli to iskreno da bi uopšte mogao da uvek traži motiv i da ima snage za borbu. To vi videli ste, mi smo sad pobedili ovaj turnir koji je u nekim normalnim okolnostima bi lakše osvojili to, ali 35 mečeva smo pobedili za redom. 7 turnira smo osvojili bez izgubljenog meča, što je po 5 za, znači svaki turnir po 5 mečeva. I izova treba za svaki da se motivišiš, a danas svi igraju basket. I evo, u polufinalu, recimo, imali smo sa Zabjelo Kodio veliku borbu. Malo pustiš nekog, on se vrati, dati dve trojke, posle treba da stižeš. Znači, svaki meč je novi izazov i nova motivacija. I tako mora se gleda. Jedan detalj je takođe, malo sam se bavio sportom, igrate dve utakmice, pa onda pauza, pa četvrtfinale, pa pauza, pa polufinale, pa pauza. Treba organizam pripremiti za svaku utakmicu. Kako to ide? A jeste, mi kad treniramo, mi odigramo 5-6-7 basketa u cugu i onda sve vreme si tako umoran i pod tim nekim umorom ideš jedan za drugim. Verovatno kad se to bude diglo još na profesionalni nivo, tako će morati da se trenira. I trening treba da izgleda tako da posle završenog meča, odnosno basketa, sad čekaš da se okladiš, pa iznova se zagreješ, pa da se motivišeš. Što kažete, to ste lepo primetili. Taman dođeš do nekog, uvatiš i ritam i energiju, čekaš opet sat i po vremena, pa iznova se spremaš psihološki za novi susret, pa onda opet pa fizički da se zagreješ, pa opet da budeš na nivou. Tako da mnogo je težak sport. U jednom danu se na ovim manjim turnirima odigra 5-6 mečeva i posle drugog meča svaki je, po prvog meča svaki može da te izbaci sa turnira i ti tako ulaziš u duel sa tim znanjem i sa tim pritiskom.